A mi ostajemo u sportu. Srpski rvački tim se prošle nedelje iz Bukurešta vratio sa još jednom medaljom zlatnom i tako je dopunio bogatu kolekciju trofeja. Aleksandar Komarov je do titule stigao sa 5 briljantnih pobjeda i savladao olimpijskog šampiona, aktuelnog svetskog šampiona i sadašnjeg prvaka Evrope. Time još jednom potvrdio da se naša zemlja u tom sportu sve bolje pozicionira. A koliko se u taj sport ulaže, ima li mladih koji su zainteresovani, o tome razgovaramo u narednim minutima. U goste su nam došli Damir Šabić, predsednik Rvačkog saveza Srbije i Đorđe Kalanović, potpredsednik Rvačkog saveza. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Pozdravljam sve vas. Slegli su se utisci, bili ste svi u Bukureštu. Kako je izgledala ta borba? Ja sam navela koga je sve savladao i to je zaista neverovatno, ali kako je to izgledalo tamo? Pa malte ne si sve rekla. Ozbiljno težak grip je imao. Pokazao se da je vrhunski rvač i mnogo bilo napora da dođe do tog prvog odličja, prvog mesta. Ali ova pobjeda za vas ima poseban značaj. Zapravo vi ste mandat počeli ovom pobjedom. Koliki je to podstrek za dalje rad? Jel sada očekujete samo zlato ili pristajete ima nešto manje? Izvanredan početak i za mene i za Komarova. Mislim, bolje nismo mogli da otvorimo, što kažu, ovaj sezonu, ali mukotrpno se radi. Ja mislim da ćemo i dalje nastaviti s ovim osvajanjem velikih odličaja. Sad vidjet ćemo, treba i sreća, ali momci su non-stop na pripremama i sad su u Zrenjaninu. Evo, treniraju, kreće se u Finsku 29. isto na turniri i ostajemo na pripreme. I imamo taj ucrtan put do olimpijade koja nam je najbitnija za ovu godinu. Da, i za sada srpski rvački tim ima tri norme, tako za olimpijske igre. Ovo prvenstvo nije donosilo, ali postoje još dva takmičenja koje će moći da se obezbedi. Još na koliko učesnika računate? Pa imamo ta kvalifikaciona dva turnira, jedan je sad taj u Baku, tu imamo prvo probu i nadamo se da ćemo bar još jedno, dve, tri norme da osvojimo. Sad vidjet ćemo šta će biti i kako će. I ono što je karakteristično, Đorđe, ranije smo mi nekako najviše uspeh imali u tom grčko-rimskom stilu. Sada i u slobodnom. Zbog čega i šta se promenilo u samom načinu ovde borbe? Pa jeste. Mi vidimo danas da Rvački savez Srbije dolazi do rezultata i u slobodnom stilu, pa čak i u rvanju za žene. Danas Rvački savez dosta više ulaže u te druge, da kažem, grane, obzirom da je i na tlu Evrope zastupljeni grčko-rimski stil. Eto, mi danas i obzirom i na rezultate i obzirom na rukovodstvo i prosto rad Rvačkog saveza i na ulaganja koja su u poslednjih nekoliko godina svakako povećana, mi danas imamo ozbiljne rezultate i u tom drugom stilu i posebno bih stvarno pomenuo rvanje za žene gde pre nekoliko godina toga nije ni bilo. Ali evo vidimo da sada već imamo dve norme, što je malo specifično za nas, dve norme u slobodnom stilu, a samo jednu u grčko-rimskom stilu. Ja se iskreno nadam da će naši momci sada na ova dva kvalifikacije na svetskom i evropskom turniru u Baku i Istanbulu doći norme u tom grčko-rimskom stilu, ali svakako moram da kažem da je i tri norme veliki uspeh. Čini mi se da smo mi malo navikli ljude na ozbiljne rezultate. Poslednjih 10 godina Rvački savez Srbije dođe sa evropskog i svetskog prvenstva uvek sa medaljom. Tako da mislim da su očekivanja malo porasla, a verujte da i ova jedna medalja na evropskom prvenstvu je veliki uspeh i da je kvalifikacija tri učesnika na olimpijske igre veliki uspeh. Naravno, mi uvek idemo na veći broj i naravno idemo uvek na veći rezultat, ali treba pomenuti stvarno da su sve ovo stvarno odlični rezultati za Rvački savez. Ne umanjimo, mi uspeh samo priželjkujemo da ga bude više. Sada kada govorimo o uspesi, mi kažete i prosto promenilo se i u javnosti odnos prema rvanju. Koliko se to prepoznaje na onom najvišem nivou u smislu ulaganja i podsticanja mladih da se bave time? Pa mislim da u poslednjih nekoliko godina to se prepoznaje. Mi stvarno kao Rvački savez Srbije imamo ozbiljnu podršku od države i mislim da je to Rvački savez Srbije zaista i zaslužio. Kako da vam kažem, prosto bez te podrške i pomoći nemoguće je funkcionisati. Mi imamo... Naš utisak je da se nekako uvek u Beogradu sve dešava. Kako je u ostatku Srbije? Pa mislim da u našem sportu nije tako. Mislim da je zastupljeno posebno u Zrenjaninu, u Subotici, u centralnoj Srbiji, u Kragujevcu. Mislim da je taj sistem Rvačkog saveza koji funkcioniše dugi niz godina zastupljen na taj način da ne postoji centralizacija. I mislim da je to jako važno. Da bi bilo jako rvanje u Subotici, mora da bude dobro i u Kragujevcu, mora da postoji
postoji i u Kraljevu i naravno u Beogradu. I mislim da je jedan taj sistem koji već dugi niz godina na čelu sa Željkom Trajkovićem i Miloradom Dokmancem se razvija i to je ono što smo mi danas nasledili. Nekim utabanim stazama mi se sada krećemo i naravno tu su da pomognu i dalje i verujem da zaista ovaj sport ima budućnost. Kada ste preuzeli mandat, rekli ste cilje što više medalja na olimpijskim igrama. Mi vam to i želimo i čekamo vas naravno i pre samog odlaska, ali i nakon toga da sumiramo rezultate. Hvala što ste ovog jutra bili naši gosti. Hvala puno na pozivu i nadamo se da ćemo ispuniti vaše očekivanja. Hvala vam. Prijetno.